Da li pravilno primenjujete kapi za oči? Pre primene, prvo zapišite datum kada ste otvorili bočicu. Operite ruke, zabacite glavu, gledajte gore, bočicu držite tačno iznad oka, donji kapak otvorite, ukapnite samo jednu kap, zatvorite oči i pritisnite suzne kanale, odnosno uglove oka i tako držite 1 minut. Važno je napomenuti, uvek ukapajte samo jednu kapu, sve preko toga iscureće iz oka. Vodite računa da kapaljkom ne dodirnete kapak ili oko. Ukoliko je potrebno da koristite više različitih kapi istovremeno, napravite razmak od minimum 10 do 15 minuta između kapi. Rešenje su veštačke suze, ali ne bilo koje. Za suvo oko koristit ćete veštačke suze na bazi natrijum hijaluronata ili nekog drugog lubrikansa koji će vam vlažiti oko i smanjiti tegobe suvog oka. Dok ćete kod tegoba sa alergijama koristiti veštačke suze koje sadrže dodatak poput ektoina koji će smanjiti kontakt sa alergenom i na taj način regulisati vaš problem. Ukoliko niste sigurni koje su kapi najbolje za vas, posetite nas kako bismo zajedno pronašli najbolje rešenje.